Na mladima svet ostaje, izreka ili istina. A koliko se ta izreka može primeniti na polju politike? U periodu predizborne kampanje, kada brojna istraživanja i ankete pokazuju neodlučnost među građanima, možemo se zapitati kako li je mladima, kada se već dovoljno zbunjujućem periodu sazrevanja doda još i izborna godina. Na predstojećim izborima svoj prvi glas daće čak 4 generacije, koje su od prethodnih izbora stekle glasačko pravo. To su glasači rođeni 1991., 92., 93. i oni rođeni na početku 94. godine. Prema istraživanjima CESID-a, najveći broj mladih kao osnovni problem svoje generacije vidi nezaposlenost, a odmah zatim i nedovoljno kvalitetno obrazovanje kao i manjak kulturnih i sportskih aktivnosti. Od državnih institucija najmanje veruju političkim partijama, a najviše poverenja imaju u crkvu. Iako ne veruju partijama i pokazuju nedovoljno interesovanje za politička dešavanja, sudeći prema istraživanjima agencije Partner Consulting, čak 44% ispitanika starosti između 18 i 25 godina sigurno će izaći na izbore. U ovom istraživanju veći procenat ispitanika je odluku za koga će glasati doneo ranije. Politika je na našim prostorima vulgarizovana i banalizovana. Političare prati loš imidž, a članstvo u partijama smatra se sredstvom za ostvarivanje vlastite koristi. Budući da su mladi uglavnom svesni realnosti, pitanje je zašto se češće ne opredeljuju da utrče u politički ring i pokušaju da takvo stanje promene. Da li se može reći da su mladi danas prilično apatični? Politikolozi su još davno uvidjeli, ako se ne baviš politikom, politika će se baviti tobom. Koliko su mladi ljudi svesni toga? U emisiji Od A do Š sa Danijelom Šegan. Poštovani gledaci, dobroveče. Evo, čuli ste šta je tema naše večerašnje emisije, politika i mladi, ali pre svega oni mladi koji prvi put izlaze na izbore ili oni možda koji su tek jedan put izašli na izbore, šta se to njima nudi i da li će uopšte imaju li poriv da izađu na te izbore. Evo, osim najave, o tome večeras razgovaramo sa profesorom Zoranom Stojljkovićem, profesor političkih nauka, dobroveče i dobrodošli. Đorđe Vuković, programski direktor CESID-a, dobroveče i dobrodošli. I Miloš Biković, mladi glumac i verovatno već jedan put birač, je li tako? Da, dobroveče. Kao što smo čuli u ovom najavnom prilogu, kažu ako se ne bavite politikom, politika će se baviti vama. Koliko se to može, kako to da prelijemo na ovu priču politika i mladi? Pa jednostavno to ime što ste meni kao najstarijem dali prvi reč da govorimo o mladima. Pa ide ono pravilo od desne na levo. Dobro, jeste. Da vam kažem, to je nešto što je činjenica. Politički procesi funkcionišu pa funkcionišu i ako su zakonska rješenja takva da je to moguće, onda nikakva akcija tipa beli listić nema nikakvog efekta, jer ako idete na to da ćete postideti političku elitu zato što više od 50% građana nije izašlo na izbore, nećete postići nikakav rezultat, jer ako izađe 30%, svi će se komotno rasporediti na pozicijama vlasti. Znači, s druge strane, svi smo svesni da politika u ovakvim društvima teške tranzicije kao što je naša, bukvalno kroji ljudske sudbine. I to na ovim prostorima mi živimo pola veka, možda i više. Onda u siromašnim tranzicionim društvima politika i raspodela političkog plena kroz koji se podeli najmanje 20.000 mesta jeste način da dođete do posla i do socijalnog statusa u mnogim zanimanjima. Tako da je to plus to da su izbori velika pozorišna predstava sa velikim ulogom, ulog ništa nije manji nego vlast i raspodele tih pozicija, to je nešto što počinje da biva jako interesantno. Ja bi to napravio kratku analogiju sa pijacom. Imate potražnju, to su glasovi birača koji imaju preciznu ili plitku svoju tražnju, to se evidentira kod istraživanja javnog mnjenja, o tome će bolje Đorđe, prosto konstatujete šta ljudi, do čega je ljudi najviše stalo. A koliko je ljudi mladim ljudima stalo? Sad sve ovo ste nabrojali. Precizirate mladi. I evo šta imate sad na političkoj ponudi, koja je isto fragmentirana ili vrlo slična. Šta je ovo bitno za mlade? Kvalitetno obrazovanje. Da. Zapošljavanje sa ovolikom nezaposlenošću koja je tragična kod mladih ljudi. Veza između obrazovanja i zapošljavanja da bi to bilo moguće, stanovanje pod nekim uslovima sa ovakvim kredita ili nekim socijalnim stanovima ili čime god još, neka vrsta promocije i pokušaj da se kaže mladima da njima pripada budućnost. Znate šta je to? Ako vi meni kažete da meni pripada budućnost, a ja nemam uticaja,
Ja ću imati nebiranu budućnost koju čine dugovi, zaduženje, prazna državna kasa, što, ja sam diktar. Što ako praktično hoće, znači da su... Ja moram da uzmem sadašnjost da bi montirao ono što hoće. Uh-huh. Prema tome, treba da, da se izveštimo. Ja smisao ovakvih emisija imam kao to da ljudi počnu analitički da analiziraju političku ponudu, da vide šta je vašarište, šta je vatromet, a šta su realni kriterijumi da se proceni, jer će svi nuditi manje više isto. Dobro, mi ćemo pričati o tome šta se nudi, nego ajde da dobijemo ovaj odgovor, videli smo deo ovog vašeg istraživanja, ali u suštini, koliko su stvarno mladi ljudi, makar ovi koji prvi put izlaze na izbore, ne znam da li ste radili tu vrstu istraživanja, jesu li zainteresovani za politiku, ako, kao što profesor reče, imaju neku neizvesnu budućnost? Dobro, tu sad ima dosta nekih, mogu kažem predrasuda, ima nekih pogrešnih teza koje kolaju u javnost, recimo. Jedna između tih teza je da mi imamo ljude koji su nisko zainteresovani za politiku i za izbore, što prosto nije tačno. Kod nas, recimo, ukupan budžet birača u Srbiji je 5,5 miliona ljudi, a mi na izborima imamo 4,5 miliona ljudi. Dakle, to je otprilike neka gornja, skoro 80%, što je neka gornja granica izlaznosti koja je realna. U svakoj zemlji u svetu vi imate 15% ljudi koji vam nikad neće se pojaviti na izborima. Uh-huh. Opet, u kategoriji mladih, to je između ostalog jedan grafik pokazuje, mi imamo sljedeću stvar, dakle, da mladi nešto manje nego prosek populacije izlazi, ali to je jednako karakteristično za kategoriju najmlađih birača i za kategoriju najstarijih. Ovi, dakle, između ostalog, zbog fizičkih prepreka, verovatno, i milion drugih stvari, a mladi zbog, između ostalog, a jedan broj mladih, verovatno, zbog te niže zainteresovan. Ali to su male razlike, ja pretpostavljam da su to razlike, recimo, ako je neka prosječna izlaznost u odnosu na birački spisak 62-3%, onda recimo mladi izlaze sa 58-59% nekom prosječnom izlaznošću, stariji nešto više iznad toga, ali kažem, to je prosto shodno životnom dobu te populacije. Znači, to je više stereotip da su mladi nezainteresovani. Jeste, dakle, ono što je interesantno kod mladih, jeste pre svega interesantno sa stanovišta političkih partija. Dakle, većina ljudi kada napravi jedan, dva politička izbora, dakle oni koji pređu 30 godina, vrlo su tu male promjene u njihovom političkom izboru. Vrlo male, najčešće između sličnih partija, dakle, prosto kao socijalizacija, tako i politizacija, s jednog trenutka završi, ljudi posle toga rijetko mijenjaju svoje političke izbore, ili ako ih mijenjaju, mijenjaju ih u krugu bliskih političkih opcija. Kod mladih tu također postoji nešto šira ta granica oko toga da eventualno mogu da prave različite političke izbore u tom periodu do 30 godina, te tako mogu biti interesantnim strankama u nekom budućem periodu. Tako da je tu zbog toga, recimo, populacija mlađih nešto interesantnija nego druge kategorije, jer prosto može da se može desi na njih neka promjena. Može se na njih utiče. Miloše, ja ću s tobom na ti, uz svo dužno poštovanje, prosto tako je nekako mi prirodnije. Koliko je tvoja generacija zainteresovana? Ja, malo pre smo pričali pred emisiju, ti glumiš u ovoj predstavi Zvogu SFRJ. To jeste neki pogled na neku daleku politiku, ali ako pogledamo sada, ovaj sadašnji trenutak, evo, u predizbornoj kampanji, ti si mlad čovek, imaš 24 godine, jel tebe zanima politika i ono što se dešava u društvu? Da, pa dobro, prvo moram da kažem da ja nisam tipičan uzorak mladog čoveka, zato što se bavim jednim specifičnim zanimanjem i moja okolina je kudikamo specifična. Malo. Da, jest. Ipak, da, to je gluma, to je... Tako da ja ne bih mogao da budem u potpunosti merodavan za takvo pitanje, ali pokušat ću da vam odgovorim. Mislim da kada je moje društvo, moja okolina u pitanju, da ljudi nisu politički zainteresovani, to je da nisu zainteresovani za ovo što je profesor nazvao sada politička predstava. Mm-hmm. Ali da su i tekako svesni da je odlazak u prodavnicu neka vrsta političkog čina, jer se odražava na ekonomiju, da je to što zasadiš cvet ispred kuće, da se to odražava na turizam i da opet ima neke veze da je to politički čin i da je svako delovanje neka vrsta politike. Tako da mislim da je važno da se ljudi, barem eto, moja okolina, da se aktivira u tom smislu, da shvati da postoji, da je na njima odgovornost. Mm-hmm. I da, ali vi da... pričate između sebe o tome, ne znam, evo sad ovog, pretpostavljam da negde možda čak i za neke uloge vam je potrebno, mislim da čak ta serija Stižu dolari, a igrao si i još jedno, jer si u Beloj lađi igrao. Da. To je negde neka naša politička stvaranost u satiri. Pa jel vi pričate o tome sad, o tome šta nam političari nude? Jeste li zainteresovani za teme koje su nekako ključne, koje se pojavljuju kao takve, ili je to nešto što prosto dosadni su? Ajde da tako kažem. Pa prvi bilo bliže ovom drugom odgovoru da su dosadni, ali to jeste opet specifično zato što su mi toliko, ja sam toliko zauzet prvo borbom za neku svoju poziciju, da, a drugo radom na sebi.
Što mislim da je mnogo bolja mnogo bolje i način da se potroši vreme nego da se gleda po političko propagandni program. Jer, znate, radom na sebi i informisanjem kroz knjige, kroz internet, kroz vrlo odabrane televizijske programe, mislim da čovjek može da dobije jedno kvalitetno obrazovanje u smislu da mu se, sad mislim mlađe generacije će me razumeti, da mu se buđi experience i da mu se tako podiže svest. Aha. I mislim da je to ono što važno, da ljudi onda shvate da oni mogu da delaju, a ne da budu ti koji će samo da biraju one koji će da delaju. A čekaj, je li tvoja generacija spremna da preuzme ovu odgovornost o kojoj govori profesor i o kojoj smo čuli, da recimo mora da se, ta budućnost nije u rukama nikog od nas troje. Budućnost je na tebi. Jeste vi spremni da preuzme, ili pričate vi o tome, čekaj, ako ovo ne valja, ajde mi nešto da radimo, jel to postoji? Pa, ja mislim da postoji. Za glumu je to malo, kako da kažem, ipak je to specifično. Jer mi smo glumci i na nama nije ta vrsta odgovornosti da konstruišemo društvo, mi smo tu da više da nadahnemo i da ukažemo na neke, na neke probleme. Dobrom interpretacijom. Ako postignemo tu dobru interpretaciju. Ali mislim da te promene kada se dešavaju na nivou generacija, da se one obično nekako dese prvo na jednom metafizičkom planu. Da se one prvo dese nekako da ih mi ne vidimo odmah, da se one stasavaju na nekom kolektivnom svesnom ili predsvesnom i da se tako dešavaju promene. Sad, da li smo na tom putu, to ne znam, ali... Dobro, vidjet ćemo, još ćete svašta pitati, ali mi smo počeli da emitujemo jedan, mreža je napravila jedan serijal, Moj prvi glas, zato što, evo, Đorđe mi reče u pauzi da otprilike nekih 300.000 ljudi koji će prvi put glasati ove godine i mladi ljudi također, koji su oni, možda samo jedan put iskoristili svoje biračko pravo, su pričali sa njih 40-ak, da vidimo da li su uopće zainteresovani za izbore i za neke političke teme, pa smo mi njih pitali kako su vidjeli tu fokus grupu od 40 ljudi, svi su različiti i evo šta su nam rekli. Adam, Sandra i Marko kroz projekat Moj prvi glas i razgovor sa 40 mladih ljudi koji će prvi put izaći na izbore zaključili su da oni itekako znaju gde i u kakvim okolnostima žive, da nisu apolitični i da će mnogi na te prve izbore izaći. I mogu da kažem da smo zaista onako pozitivno iznenađeni kakva su njihova opšta razmišljenja i koliko, da kažem, razmišljaju opšte o politici danas. Sandra, kad Adam kaže razmišljaju politici, negde se stiče utisak, mnogi kažu da su mladi nezainteresovani uglavnom, je li to tako? Pa, mi iz ovog uzorka koji smo imali, dakle njih 40-oro, ne bismo rekli da je tako. Oni su zaista dolazili sa argumentovanim i primjerima i stavovima. Dakle, nešto to možda jeste poteklo iz kuće, ali se vidi da oni zaista prate, dakle da prate medije, da prate dešavanja, da su nekako, da kažem, prosto ravnopravni članovi društva i sad kad imaju to pravo da glasaju, dakle da će imati, ajde da kažem, argumentovan stav kada budu izašli ili već šta budu odabrali, dakle, kad su izbori u pitanju, ali svakako su vrlo, vrlo informisani. Informisani, a šta kažu? Glasat će, ne kažem za koga, ali glasat će po nekoj sopstvenoj, sad znaju šta se dešava u društvu i glasat će na osnovu tog svog razmišljenja ili onako kako porodica misli? Pa, uglavnom kako porodica misli. Meni je čak bilo interesantno da smo dobili bukvalno odgovor, ja ću glasati onako kako moj tata kaže. Takvih odgovora je bukvalno bilo, tako da oni dosta toga skupe iz porodice, što je normalno, gledaju se vesti pa se komentariše onakav, pa normalno da deca to pokupe. Iako smatraju da su dugogodišnje srpske teme van fokusa mladih, budući mladi birači o njima su prilično dobro obavešteni. Možda to nisu teme koje njih bi a priori zanimale, da one nisu nametnute, ali je interesantno da zaista o svakoj toj temi imaju dobro, onako kažem, percepciju, dobro razmišljanje i da mogu da ponude onako vrlo, kažem, logične i vrlo smislene odgovore na svake od tih pitanja. A jel mislim da njihov glas u suštini nešto može da promeni?
prema njihovom mišljenju. Prema njihovom mišljenju, da. Pa to je sad ovo, vrlo je podeljeno, dakle neki smatraju da, neki su i dalje da kažem u onom periodu da kažu evo probat ćemo da promenimo pa ćemo glasati, a s druge strane ima i dosta njih koji su nekako, nisu ni ušli u to da kažem pravo da ga iskoriste, a već su nekako razočarani i smatraju da to ništa neće promeniti. Uvek sam kao dete išla odno sa mamom pod ruku, a sad eto konačno mi imamo to pravo, mi ćemo se negdje potpisati, mi ćemo zaokružiti neki broj za koji se odlučimo i zašto da ne, možda baš taj moj glas. Šta je ključna stvar koja zanima vašu generaciju? Na šta mislite da ovo društvo neće krenuti dalje ukoliko recimo to nešto ne bude promijenjeno? Je li to posao, je li to... Dosta toga. Dosta stvari, ali ja mislim pre svega da kažem ta neka motivacija i ideja da postoji šansa. Dakle, ako se izgubi, dakle, ideja da šansa postoji, mladi će se potpuno postati apatični, dakle, neće ih zainteresovati ni politički život, ni njihov život uopšte, neće se truditi. Dakle, ukoliko se stvori klima, evo dobro, ajde sad ovaj status kandidata je negde malo, ajde da kažem, stvorio tu neku vrstu šanse, ali treba na tome još raditi s obzirom na protekle godine i decenije koje smo mi živjeli kao generacija. Nismo mogli da budemo potpuno, sad nas politika ne interesuje, ona je bila sastavni deo našeg života, morali smo od malih nogu da se zanimamo za to. Tako da smo prilično u tome i mislim da ta ono, ideja o šansi i ideja o mogućnosti da se uspe najvažnija za mlade. Mi često kad smo pitali Evropske unije, često smo dobili odgovore, pa meni znači zato što je tamo bolje obrazovanje, na primjer. Pa, eto, ili, na primjer, kada tamo završim školu, tamo lakše ću naći posao. Pa eto, na primjer, oni o tome najviše razmišljaju kad je politika. I čini vam se da će uglavnom glasati ili ne? Pa hoće. Baš zato što mi je prvi put svima zanimljivo, ono kao da dođe prskanje prsta i ubacivanje, to je mislim svima onako... Da iskuse to. Da, i što je važno da kod svih onako negde ipak neka nada za bolje postoji. Samo je važno da se taj moment nade, mislim, ne traje dugo i da se ne proširi dugo, jer onda će tolerancija za neke stvari biti mnogo velika, što možda i nije dobro. Evo suština, čini mi se, ovog priloga koji smo čuli jeste da dosta toga zavisi, većina njih je rekla ove, što mislim, ne znam, nije baš nezanimljivo, ali je verovatno očekivano da će na izbore ipak izaći. To je ono mladalačko kad hoće da vide kako taj sprej deluje, kako to tehnički je izvodljivo, ali da većina će glasati onako kako glasaju roditelji. E sad, u kontekstu ovih predstojećih izbora, šta to može da znači? Pa to može da znači mnoge stvari. Znači, prvo, izlaznost te grupe koje prvi put izlazi na izbori bit će nešto veće nego kod drugih i pogotovo mladih, zato što vam je to neki dokaz punoletstva, ozbiljnosti, sticanja nekog prava, prosto i vizualno to se onda doživi i vidi kako izgleda i ukomponuje u ovaj žurku nedeljom. S druge strane, koliko će oni izlaziti, koliko će među njima biti apstinenata, zavisi od to, od te porodične političke klime. Ako su dominantna vrednost da su u porodici, da su svi političari i političke stranke iste, da politika nije najveća vrlina i vrednost, nego da je jedan od dva najstarija zanata i da to nije za časne ljude, onda će verovatnije apstinirati. Znači, ta klima igra dosta veliku ulogu, ali ono što je nesporno, mi često onako volimo da svaku generaciju koja dolazi na nas krstimo apolitičnom, neaktivnom, preterano pragmatičnom, a ne vidimo da se oblici ove socijalne političke participacije jako menjaju sa promenom medija i sa promenom rakursa. Ovo što je Miloš govorio, to znači otprilike ovo. Njih interes je problemski pristup. Da li oni tu mogu nešto da promene? Da li to ulazi u nekakav njihov projekat? Može li to nešto da izmeni? Šta znači ili može značiti taj glas i taj politički aktivitet? Ako procene da nema dovoljno elemenata da shvate da se u racionalno vremenskom kalkulusu može nešto napraviti, oni u tome neće učestvovati. Primera radi, politiku oni ne vide kao ovo estradu, nego je vide recimo kao situaciju u kojoj bi bilo nedopustivo u demokratskom društvu da vam menjaju medijske zakone, a da napitaju vas medijske poslanike, da se bave dramaturgijom, pozorištem, umetnostima, a da ne pitaju njihova udruženja, da se bave univerzitetom, a da ne konstatuju uopšte univerzitetske nastavnike i brojne studentske organizacije. Znači, za taj tip da ja prosto uredim to prostor, da živim u jednoj stabilnoj, konsolidovanoj demokratiji
i da mi se tu omogući prostor za karijerno napredovanje, to je prava stvar. Neće da gube vreme u opštim govorima, sem oni koji se opredele da uđu u partije i otprilike imaju slični rezon. 10 godina u stranci ili u stranačkom podmlatku vidim sebe kao ministra, kao što klinci koji ubacaju lopta u koš sanjuju da će završiti u NBA ligi. To je sad druga stvar. Ali to je velika manjina. Recite mi, skoro čini se da skoro nijedna partija nema ovo, nema mlade u fokusu. Oni svi pričaju o mladima, ali nekako imaju te, i dalje ove godine nisu zastupljene na ovim izborima one teme koje smo imali godinama. Znači, nije to sad više Kosovo, nije Hag, nije ne znam šta je sve bilo aktualno. Sad se fokus promenio na nešto drugo. To bi po definiciji trebalo da zanima mlade. Znači, pričaju o poslu, o boljem životu, manje više o obrazovanju, ali nekako, ali čini se da, je li to normalno i da li zapravo mlade treba posmatrati kao neku izdvojenu celinu koju se treba na poseban način obraćati, ili su oni zaista deo biračkog tela i tako im se treba i obraćati? Treba da vidimo, dakle, pošto je kampanja tek krenula, dakle, sad između ostalog najaktuelnija grupa su upravo privrednici. Dakle, sad se svi obraćaju, ne znam uopšte koliko to ima smisla razgovarati o tome. I, ma dobro, sad to je prosto ekonomski koncept. Pa dobro, imaju stranke u svojim programima, imaju, dakle, pitanja omladine, način obrazovanja, nije to baš tako da nemaju. Ali opet s druge strane, ja zaista ne vidim šta bi to bio put nego da se mladi ljudi uključuju u političke stranke. Prosto ne vidim šta bi to bio put neke njihove socijalne promocije i nekih promjena. Možda neko vidi neki novi koncept nekih pokreta, nekih organizacija, ne vidim kako bi. Možda je druga stvar što mi kao društvo ili kao država nemamo koncept izgrađenih stranaka koje bi morale da budu delimično demokratične, pa da onda mladi u njima mogu da prave socijalnu promociju, da sistemi njihove socijalne i političke promocije u strankama budu na nekim relativno zdravim osnovama. Iz milion razloga mi sad nemamo te zatvorene liste, te sisteme samog stranačkog izbora su takvi da mladi ne mogu tu da prođe, ali očigledno naš jedini put, pa to je prosto moje mišljenje, je da postojeće stranke demokratije, da što veći broj mladih uključi u politički život kroz postojeće ili neke nove političke stranke. Društvene mreže, što su već... Pa dobro, društvene mreže su sad vid komunikacije, ali ovo jeste subjekt koji se nalazi u tom nekoj društvenoj političkoj areni. Tako da ja kažem, mi možemo da izmislimo nešto novo, da vjerujemo u te neke pokrete, ali oni su ad hoc i ne mogu da menjaju suštinske stvari. Ja kad sam pitala malo pre Miloša da li su one spremni, znači postoji vid kao neki korektivni faktor, nisu svi zainteresovani, dolaze, mada to je definitivno da ako ne uđu u političku partiju ne mogu ni da očekuju da će nešto bitno napraviti. Ali sad postoji, profesor govori o novom vidu komunikacije. Mediji se menjaju, način komunikacije se menja i mogućnost da se učestvuje, a da nisi u politici. To su društvene mreže. Da. Recimo, ja sam prošle nedelje radila tu temu, znači koliko kampanja na internetu. I uopšte to uključivanje ne samo mladih, to sad odnosi se na celu populaciju, ali mladi su ti koji su na internetu i prosto na taj način ako imaš političare koji sede s druge strane i ne znam, tweetuju ili su na Facebooku, tu stvari možda mogu da se menjaju. Koliko ste vi kao generacija zainteresovani da prosto se uključite tako, eto, neću u partiju, ali imam ideje, imam želju, evo ja predlažem. Pa ja mislim da smo mi kao mladi, sad ne, opet se odaljujemo od toga da je nezahvalno da ja predstavljam mlade sve, ali mislim da jesu vrlo, vrlo zainteresovani da se aktiviraju. Samo mislim da bi trebalo sada ovi noseći stubovi društva, oni ljudi koji su sada na pozicijama, da nekako naprave neku vrstu sistema, neku vrstu pristupa kako da integrišu mlade u sistem. A da to ne bude nužno kroz ove političke partije. Može i kroz političke partije, ali mislim da je bolje da se bolje problemu pristupa ako nije kroz političke partije. Đorđe hoće nešto da dodaje. Mislim da ako prosto imate neku ideju da nešto promenite. Dakle, ja recimo sam primjer čovjeka koji nije učestvovao u političkim partijama na taj način. Vi možete kroz jedan deo civilnih organizacija. Možete, to su dosta mali institucionalni kapaciteti. Da, dakle, ako nešto želite ozbiljno da promenite, društvo, ozbiljna demokratija počeva na političkim partijama. Dakle, uz kvalitet političkih partija vi imate kvalitet života u Srbiji. Bez toga nema kvaliteta života u Srbiji. Mi možemo da izmislimo nešto drugo u nadi da će biti drugačije, neće biti drugačije. Možemo i da pričamo o tome, dakle, možda pobrkamo sljedeću stvar. Jedno je metod prenošenja informacija internet, a drugo je subjekt samog procesa. To su političke stranke nezaobilazne. Kako bih rekao, ključni faktor, ključni stožer oko koga svaka demokratija postoji. Možda je naš osnovni problem što one nisu unutar sebe dovoljno demokratične, pa da onda mladi ljudi mogu da to izbaci u fokus. Imaju jedan bolji način rada koje mlade odbija. To je za jedno 5-7% mladih u vrh glave. Znate što je problem? To je sad sistem uzajamnog zavođenja. Radi se o brojevima, da se vratimo na to. Političke stranke su osjetljive na velike brojeve i glasače. Pogotovo skupine koje su dobro organizovane imaju svog interesnog predstavnika.
da li treba da govorimo o penzionerima? Milion i 600, to je najveći izborni agregat. Onda sad ovo sa odvaranjem poljoprivrednicima kao jedna posebna grupa. Mladi bi bilo još interesantniji kad bi bili dobro organizovani kroz đačke, studentske parlamente, profesionalno udruženje, organizacije mladih istraživača, kad bi mogli da kaptiraju utice i da zaista to što strategija razvoja za mlade bude nešto što oni dociraju. Jer pazite, politika prepozna uticaj, prepozna dobar rejting i brojanje. Ako vi u medijima date to znači, političari gledaju šta su veliki glasovi, šta su dominantne teme, i ako ja uspem da zainteresujem za svoj problem medije i prisutan sam u medijima, politika je otvorena za mene, onda mi pregovaramo. A situacija u društvu je takva da svako ko može da kaže evo ja mogu da donesem 10-20 hiljada glasova i ovako fragmentiranoj političkoj sceni neko s kim morate s uvažavanjem da razgovara. I prema tome mladi bi morali malo da porade ovom, jer individualna strategija izgleda da nisu dovoljne. Naravno, svako treba da odgovara za sebe, ovo što kažeš, radim na sebi i obezbeđujem karijeru, ali treba i neki ovaj socijalni okvir, znate, jer šta je onda problem? Završite obrazovanje i onda izvozimo visoko obrazovanu populaciju, a ostavljamo ovde, ajde da kažemo bez uvrede, ja moram to da kažem, posle njima ostavi ovde i predstavlja neku vrstu čuvara plaža u zimskom periodu kad mlađi odlaze, ostaju mediokriteti. Joj, pa nije baš tako. Ostalo, pa jeste, da vam kažem, standardi visoki koji oni hoće nisu standardi mali po kojima sam ja rastao. Mali, sačekaj da imaš 35-40 godina pa da te uopšte nešto pitaju. Vidi, budi zadovoljna što radiš za 400 evrića, mene pristaje. E pa dobro, dobro, to je sad ono... I to mi moramo da shvatimo. Dosta je ovoga da roditelji tezgare da bi im deca jednoga dana radili. Miloše, evo pričamo o temama koje su aktuelne. Malo pre sam te pitala, pa se ti negde složio da ono što ti čuješ, i prosto evo sad vraćamo se opet na izbore, te teme koje čuješ kao izborne, jel te nešto od toga zanima i šta bi ti suštinski kao neko ko, evo želi, pretpostavljam da želiš da ostaneš i možda ćeš graditi jednog dana i hollywoodsku karijeru, ali za sad si tu, šta bi voleo da čuješ od političara da bi prosto na osnovu toga mogu da se opredeliš, e možda će mi ovaj nešto doneti ako već ja nisam dovoljno zainteresovan da sam nešto menjam i da se uključim u neku od tih opcija? Pa, znate šta, ja prvo da kažem da ja jesam vrlo zainteresovan da ostanem ovde. To jest, više bih voleo da ostanem ovde nego da gradim neku karijeru u Hollywoodu ili tako nešto. Iz prostog razloga što, ne zato što imam neku antipatiju prema Hollywoodu ili tako nešto, nego iz prostog razloga što mislim da je moj socijalni angažman ovde kao glumac mnogo veći nego tamo i da mnogo više mislim da mogu da doprinesem svojoj okolini kao glumac koji je ovde nego da odem negde tamo. Čak i ako bih snimio, recimo, evo imam ponudu i ako Bog da, verovatno ću raditi film u inostranstvu, ja bih se vratio ovde. Ja bih otišao radi iskustva, ali bih se vratio ovde jer ipak ovo osjećam kao svoju zemlju. A teme koje bi, šta bi voleo da čuješ od političara koji pričaju, šta bi te interesovalo, onako kažeš nemam vremena da slušam to što neko priča, što mi plasira kao priču, ali šta bi te zainteresovalo onako kao neka tema koju želiš i kažeš e to je to, to mi treba? Pa najviše bih voleo da osetim da neko je stvarno u stanju da sebe, da iznad svoje lične karijere kao političara stavi dobrobit okoline. Da to mogu da osjetim. Da možeš da osjetiš. Ali problem je što je to može da se izgovori, ali to ne osjećam. E, dobro. Ajde, mi smo pitali mlade političare iz nekoliko stranaka šta oni nude u programu i zašto bi se sad baš neko opredelio za eto tih nekoliko stranaka koje smo izabrali. Evo nas na platovu na Studentskom trgu, na mestu sa kojeg su počele mnoge promene u Srbiji. I njih su pokrenuli upravo mladi. Ovih dana često se pitamo koliko mladi imaju snage da pokrenu neke nove promene i kako im se zapravo stranke obraćaju, kako će ih ubediti da izađu na izbore i da glasaju baš za njih. Razgovarali smo sa predstavnicima četiri stranke da čujemo kakvi su njihovi odgovori na pitanja vezana za mlade i na to kako oni kreiraju politiku i pristup prema mladima. Kad ispod imena sagovornika ne bismo napisali iz koje su stranke, teško je da biste to mogli da pogodite iz onoga što govore. To ne znači da su svi isti i nije nužno loše, jer može da znači i da su se stranke dobro raspitale koji problemi muče mlade glasače. Tako se među temama o kojima stranke razgovaraju sa mladima već dugo ne nalaze takozvane velike teme poput Kosova.
Mladi imaju naravno svoje očekivanja. U budućnosti mladi očekuju kvalitetno obrazovanje, dobar posao, da bi na kraju mogli da formiraju i sami svoje porodice. I neki, da kažem, ono, osnovne stvari koje se tiču njihovih života, a tek onda kasnije možemo da pričamo o politici vezano za Kosovo ili Europsku uniju. Verujem da je ovo mnogo, mnogo bitnije njima nego neka visoka politika u ovom trenutku. Naravno da priča o Kosovu ili Europskoj uniji se tiče i mladih, pošto mladih je dosta u Srbiji i jednostavno te teme se tiču svih. Ja bih poručio mladima da ipak kada biraju za koga će glasati, biraju nekog ko će im ponuditi neke konkretne stvari za mlade ljudi. Najprije u ovom gradu, našem u Beogradu, a i u celoj Srbiji je potrebna zdrava klima, politička klima koja će privući investicije i koja će zaposliti mlade. Znate, danas mlade najviše zanima posao. Mladi interesuje posao. Dosta mladih ljudi u Srbiji ne radi, mi kao stranka, mi želimo da kreiramo nova radna mesta. Sasvim sam siguran da će mladi izabrati bolji život 6. maja. Siguran sam jer je jako važno da mladi budu zaista na jednoj strani i da pokažu da im je zaista stalo da svoju budućnost drže u svojim rukama. 2008. godine ja sam bio jedan od tih koji je bio apstinent u politici, koji nije izašao na izbore. Ovaj put zaista želim da izađem na izbore i da se borim za pravu stvar i za jedan normalan sistem u državi. Tako da mislim da će ovaj put biti iznenađenje po pitanju mladih ljudi i da će izaći u velikom broju, da će glasati, a to je neophodno našem društvu, demokratskom društvu i ostaloga, i smatram da će dobro razmisliti i da ovaj put, to moram reći, imaju alternativu i imaju za koga da glasaju. Možemo da imamo dobar marketing i sve to, ali ukoliko zapravo nema nekih rezultata gde će mladi prepoznati da je zaista nešto dobro urađeno što se tiče njihovih života, taj rezultat će svakako izostati. Mladi jesu neiskusni, ali ne i naivni. I dobro je da stranke to prepoznaju. U prilog tome govori i činjenica da čak i Partija ujedinjenih penzionera Srbije ima svoj podmladak. A sve stranke imaju još više od mjesec dana da mlade ljude probude, ali i da ih čvrstim argumentima ubede da zaokruže baš njihovu listu. Pošten. Pravi patriota. I vojnik. I general. Lekar. Profesor dr. Zoran Stanković. Rad i red. Ujedinjeni regioni Srbije. Evo profesor, mi smo ovdje inače razvili živu diskusiju dok je ovaj prilog išao. Između ostalog, jedna od teza je bila da ljudi ipak tako često ne odlaze i da je to igra brojeva, zapravo da svuda u Europi, svuda u svetu ljudi idu tamo, da fluktuacije su također evidentne, nije to samo karakteristično za nas. Uvijek se ide za kvalitetom, za novim saznanjima, za širim sredinama i onda se i vraća. Problem je sada što su te migracije mnogo manje zato što živimo u okviru planetarne krize. Da. Nije to samo ovdje. I naravno da će ljudi ostati kad nemaju izbora. Znate što je za mene šokantno? Namera. Jer u politici kao i ljubavi imidž je često značajniji nego realni odnos snaga. Kad vi pitate mlade ljude da mogu da odu, da li biste otišli, i kažem vam preko polovine da bi, iako neće otići 5% naravno, to je samo dokaz koliko su integrisani ovdje, koliko se komotno osjećaju. A to što neko ostane i radi neki posao koji je ispod njegovih kapaciteta, to je tužna situacija krize koja disciplinuje, jer onda sebi kažete i to je bolje nego nešto. Kao što se buniš, imaš 700 ili 800 evra ili 1000 ove plate, kad je prosječno 30. Pa kad treba da prestanem da se bunim? Kad preživljavam. Znači, to je posebna priča, znate. Važno je da mladi ljudi, da se vratim na to, ako hoće da projektuju budućnost, to je jedino moguće ako preuzmu sadašnjost. I da prosto vide u mrežama, u projektnim okupljanjima, u problemskom pristupu u politici, ne gubeći vreme u politici opštih mesta. Političari opštih mesta, to je ovo što viđemo. To su moji vršnjaci, nešto mlađi, koji idu danas u selo, sutra u fabriku, prekosutra drže govore na univerzitetu. Ja mislim da mlade to mnogo ne interesuje, ali ih interesuje politika kao jedna složena delatnost koja traži jako puno profesionalnih znanja, jako puno umeća. Ako ćete se vi karijerno opredeljivati za finansije
ili vođenje ekonomije morate jako puno da znate. Vi niste političar opšteg tipa. Ako treba da se bavite, recimo, ne znam kojom sferom, recimo, rada i socijalne politike ili uređenja medijskog sistema, onda tu morate jako dobro da poznajete stvari i plus da imate veštinu regulisanja konflikata i društvene organizacije. Za taj pristup politici, mladi su se zainteresovali. Pa jeste, ali tako bi trebalo, a to mi svi znamo kako stvari funkcionišu. A pogledajte šta mi još imamo u politici. Gomilu tribina, demagoga, sitnih retoričara, ljudi koji onako, kao u cirkuskoj šatri, obećavaju ovo ili ono. Konačno, ja mislim da to prolazi, jer kako se menja taj generacijski okvir i obrazovna struktura ove građana, onda to sasvim drugačije izgleda. Ja hteo ili ne hteo, moram da priznam da polako postajem stariji deo biračkog tela. Znači, nemate više parametar da je negde stariji deo biračkog tela nešto što je jako loše obrazovano, jako odaljeno iz politike. Prosto se to menja. Sastav biračkog tela se menja, a onda se menjaju merati i politike. Menja se i okruženje. Dobro, malo pre kad ste pomenuli ovo da mladi ljudi moraju da preuzmu odgovornost, da preuzmu sadašnjost u svoje ruke, i pričali smo o ulasku u stranke. Stranke ovakve kakve jesu, ja ne znam jeste radili neko istraživanje, jeste, bilo je ono koliko oni njima veruju i to uopšte, kako poruke koje oni šalju mladim ljudima, koliko do njih to dopire. To je jedno pitanje. A drugo je posle, da li su u datim okolnostima, zna se zašto se u stranke ulazi, ne zbog onog idealizma za koje kažu da nikad nije bio na manjem nivou nego što je sada, nego prosto da bi se obezbedila neka pozicija. Nemojte da sudim ja o motivima ljudi zašto ulaze u političke stranke. Pa dobro, ja kažem na osnovu istraživanja. Onda to je priča, dakle, zašto ljudi finansiraju političke stranke. Nije to jedina priča. Imate ljudi koji uđu da bi nešto promenili. Ima ljudi koji, dakle, veruju u nešto. Šta god to bilo, dakle, da li to bila leva ili desna ideja. Što prepoznaju svoj interes. Između ostalo, dakle, to je. Ali, mislim, ono što je, verovatno, jeste najveći problem za mlade, pošto su logične, ne možete vi očekivati u toj generaciji da tu bude pre svega nekog institucionalnog, pa interesnog povezivanja, tako veliko kao što su neke druge interesne grupe, recimo kao što su penzioneri, između ostalog, uz sve probleme koje imamo. Dakle, vi imate druge velike socijalne grupe koje prosto troše neke državne resurse, rezervoare, i onda je pitanje zaista šta ostaje za generaciju najmlađih. Ali tako je, zato što su tu prosto najveće grupe birača, stranke se obraćaju, kako bih rekao, celom biračkom telu. Vi biste došli u vrlo ozbiljan problem, dakle, imajući u vidu određene modele socijalizacije i politizacije, kad bi se insistirali samo na kategoriji mladih, i dakle, već u tom okviru ne možete računati na 100% mladih, već računate na onih 80% koji idu na familijarno glasanje. Znači, vi tu imate jednu relativno malu skupinu, da nađete priču koja će samo njih da uhvati, pitanje da li možete pobediti cenzus. Znači, vi se obraćate celini biračkog tela, sa različitim idejama, i tu su različite mase grupe. Mi smo, dakle, sad rekli, ajde, da pretpostavimo da je to u zadnje 4 godine bilo nekih 80.000 po generaciji, znači 300-320.000. Dakle, sve ukupno u celoj toj generaciji možda ima milion i nešto ljudi, a recimo neke druge kategorije stanovništva imaju po 2 miliona. Pa evo, penzionera ima 1,6 miliona. Nemate samo penzioneri, imamo možda još veći problem, veliki nagomilani državni aparat, pri tome mislim i na one koji su u javnim preduzećima, koji su u državnim jaslama. Kako vi sad, da recimo, odvajate za obrazovanje, ako već znate da vam je kolač toliko mali, da već nemate više novca, i onda vi jednu grupu pustite. To je možda pitanje za mlade, dakle, da se vidi od tog kolača koji je minimalan, šta kome pripada, koja mrva kome pripada, da na kraju ne bude da mladi ne dobiju ništa. A to očigledno jeste pitanje generacijskih dogovora kojih nema, jednostavno istrošite neke resurse, tako da kažem. Ali ja negde razumem politiku, dakle, zašto se ne obraćam tom jednom skupini mladih, zato što je manji resurs, svi drugi resursi su veći. Vi gledate glas. Glas je važan za vas. Koji briga, oni ne odlučuju. Politika je vizirana na period izbora. Izbegava sve što je bolno, kupuje socijalni mir i odlaže rešenje. Ako ih pitate šta će biti sa 16-godišnjicima, da su iskreni, oni bi rekli šta me briga, oni nemaju pravo glasa. Ili šta je sa mladima od 20-22 godine, oni ni u čemu realno ne odlučuju. Prema tome, tu treba videti ovo što Đorđe kaže. Nama treba ozbiljnija, odgovornija politika, socijalni dogovor, jer pazite, vi sad morate, prazne kase, kogod dođe na vlast, imaće jasan diktat šta treba da uradi od Evropske unije. Znači, tu nema, to je mainstream, je dominantan. Sad samo treba da prepoznamo ko koliko zna, ume, raspoloženje da zagovara javni interes, da malo odloži svoj privatni, i da vidimo, recimo, kakav socijalni dogovor možemo da napravimo. Vidite,
penzije koštaju direktno iz budžeta. Nema para iz penzije iz tekućih plata. Da. Ja iz obrazovanja ili obrnuto. To mora da se ne, samo javno kaže. Da nemate pogrešnu predstavu generalno i birača. Političari moraju u ozbiljno govore. Zaista ne mislim da su penzijeri oni koji treba da podnesu prvi teret. Ne. Jer njihove penzije su inače minimalne. Dobro, to nismo tako ispravili. Ako tu smanjujete, tek ste onda u problemu. Dakle, novci, to je bez hrane. Upravo to što ste rekli da preuzmu sadašnjost da bi odgovarali za budućnost. Ali to znači da trenutno se samo svoj privatni ili lični ili karijerni interes stavlja u drugi plan, ali on, ja mnogo, u stvari, ja najviše sebi pomažem onda kada činim neku socijalnu dobro, kada činim dobro ljudima oko sebe. Zajednici, jel ako je zajednici dobro, bit će tebi dobro. Tako je, ovako u ovoj kako kažem, jednoj kratkovidoj ličnoj politici, da ću ja samo za sebe da ugrabim i da uzem sebi priliku, a ne razmišljam uopšte da li sam prvo ja za tu poziciju, da li je ta pozicija za mene i kako će ljudi oko mene da osete to, to dovodi do sunovrata svih i naravno i tog čovjeka i njegove dece i njegovih unuka koji će osjetiti posljedice njegovog delovanja. Ne, Miloše, to je čovjek potpuno jasno. Čovjek sa integritetom, koliko je ljudi iz njegove profesije bilo u politici za to neki film više snimljen, objavljenu knjigu. Ti si mladi na početku karijere se, ali prosto, da li bi pristajao na neke kompromise i imao si sreću da tvoja karijera krene tako uzbrdo, skroz onako da se katapultira, tako da kažemo, ali imaš sigurno u okruženju starije kolege, sigurna sam da ju pozorištu slušaš i na setovima, da su ljudi spremni zarad nekog interesa, pa čak i iz svoje branše, da prihvataju tu vrstu kompromisa da bi preživjeli, a ulaze u partije da bi mogli nešto da postignu. Jel ne misliš da je to tako? Pa to se sigurno dešava na svim nivoima, ali mislim, ja ne mogu da ulazim sada u to, da sudim ko je zašto ušao, ali to se sigurno dešava. Ono što hoću kažem, kada su u pitanju te krize i kada su u pitanju sve moguće krize, od svjetske, ekonomske do naše, ove kroz koju prolazimo, mislim da bi najbolji odgovor, najbolje rješenje za sve te krize bilo ako bi manje pridavali značaja tim krizama, u smislu da smo... ljudima je potrebno da prežive, potrebno je krov nad glavom, potrebno im je neka posao, potrebno je sigurnost. Posao, da, ali mladim ljudima, osim 300, 400, 500, 600 evra mesečno, potrebno da se ostvaruju. I sad, ako smijem da pomenem, pomenuli ste neke fondove, ja o tome stvarno ne znam, da postoje neki fondovi koji su neiskorišćeni. Sad, ja ne znam, to nije moja oblast. Mislim da treba da ljudi sada, ne moraju ni da budu članovi političke partije. To je ono što sve vreme hoću da kažem, što mislim da je jako pametno rješenje za sada. Da ne moraju ti ljudi da budu članovi političke partije, da treba da mladim ljudima ukažu kako da se aktiviraju, kako da naprave projekte i da izvuku pare iz tih fondova koji im se nude i da nekako ostvare sebe. Mislim da je ta strast za ostvarivanjem sebe mnogo veća i mnogo podsticajnija kod mladih ljudi nego plate i krov. E, ali to je sad, vraćamo se, no, dajte im posao i neka uđu u institucije, to što je Đorđe uvlačenje u institucije. Ali to može samo elita. Aha. Samo elita društva, nema veze koja je politička partija. A ta elita, ti ljudi se prepoznaju po pogledu i po radu, nema veze koja im je beč zakačen. Mislim da kad bi se ti ljudi povezali, kada bi mogli da zajedno rade na nekom projektu, iako su iz levice i desnice, mislim da bi to bio... Znaš kako se to zove? Utopija. Pa jesu. To se zove jasni kriterijum. Da, jesu jasni kriterijum. Ja mislim da ima ovaj grafik koji je možda... Izvinjavam se, zato što je moj kolega Željko Veljković sa ovom najmlađom generacijom koja će glasati, to je Unija srednjoškolaca Srbije, i da vidimo šta on s njima priča. Željko, molim te, šta kažu tvoji mladi sagovornici? Oni su, znači, tek su napunili 18 godina i ove godine će moći da glasaju prvi put. Kako oni vide ovo gde mi trenutno živimo i kako vide politiku i političara i uopšte šta ih to animira da na izbore izađu? Pa oni su prilično zainteresovani za izbore, bar koliko i oni studenti sa kojima smo razgovarali na Fakultetu političkih nauka, jer sada ćete vidjeti i majice koje oni nose, to je zapravo Unija srednjoškolaca i Centar E8 pokrenuli su kampanju koja se, ako se ne varam, zove Izaberi, da drugi ne bi birali umjesto tebe. Troje njih je sa mnom ovdje večeras u Studentskom kulturnom centru. Teodora, hoćeš li ti izaći na izbore? Hoću, naravno. A koliko je tvoja generacija zainteresovana za izbore? Vi ste najmlađa generacija koja će glasati ovaj.
Da, pa mladi generalno nisu mnogo zainteresovani jer smatraju da je politika nešto čime se bave njihovi roditelji, tamo neke stranke i šta ja znam, ali vrlo je važno jer oni imaju drugačije interese i drugačije potrebe od njih, vrlo je važno da i oni kažu svoje stavi, da oni izađu i morali bi više se zainteresuju za politiku i izbore samim tim. E sad, znamo da sve stranke imaju svoje omladinske organizacije, koliko se vi uključujete u rad partija? Pa ja se iskreno ne bih uključivala u rad nijedne partije konkretno, zato što mislim da i na drugi način mogu da doprinesem tim potrebam, po promenama koje stvarno mi želimo. Zato smo u ostalom i radimo ovu kampanju, da bismo izašli na izbore. Mislim da je taj sam izlazak na izbore u stvari može nešto da promeni, ne moramo se aktiviramo u nekoj političkoj stranci. Dakle, to je vaša poruka, važno je da izađemo na izbore. Uopšte da se uključimo u promenu našem gradu, da kažemo glasno šta nam smeta i šta mi mladi želimo u stvari. E sad, Dejane, kako se vi informišete, kako odlučujete za koga ćete glasati, koliko tu utiču mediji, koliko utiču oni novi mediji poput Facebooka, Twittera, šta je? Da, definitivno da utiču u velikoj meri mediji, posebno kao što si rekao, novi mediji, a mislim da mladi ljudi bi možda još više obratili pažnju na to šta nudi koja politička partija, ako bi oni se malo bavili tema koje interesuje mlade, kao što je spomenula Teodora, jer teme poput obrazovanja ili slobodnog vremena, posebno u gradu, oko toga, ne znam, da li je grad neko za bicikliste dobar, da li ima dovoljno Wi-Fi zone i tako dalje. Ako bi se tako nekim konkretnim stvarima koje interesuje mlade bavili, mislim da bi definitivno još više mladi ljudi bili zainteresovani za izbore i izašli bi definitivno na glasanje. Teodora, pošto imamo dve Teodore i jednog Dejana, Teodora, upravo to što je Dejan rekao, teme, da li vas mogu da kažem kupe te velike teme poput, ne znam, statusa Kosova, ili vas više zanima nešto što je vezano direktno za vaš život? Pa normalno da nas više zanima nešto što je vezano za nas, zato što još uvek nemamo toliko godina, toliko iskustva da bismo mogli da razmišljamo baš o tako bitnim temama za državu. Znači, nas zanimaju naše potrebe, zanimaju nas školarine na fakultetu, zanima nas upravo ta kulturno dešavanje u gradu, obrazovni program, prosto mislim da bi trebalo malo više pažnja da obrate na to. Danijela, čuli smo šta kažu najmlađi koji će izaći ove godine na izbore, oni su 93. godine rođeni i mislim da samo par meseci u 94. ima onih koji će izaći i bit će nešto mlađi od njih, ali ovo su bili najmlađi brisači, glasači za ove izbore. Pitanja? Hvala ti želite, ovo nastavit malo nam je još ostalo, pa hoćemo u studiju da nastavimo. Zahvali se njima i kaže im srećno im na izborima, neka izaberu onako što misle da je najbolje za njih. Evo, ostalo nam je još malo vremena pa da prosto zaključimo negde ovu priču. Đorđe mi je rekao, vi ste malo pre rekli da je najbolje ako postavimo pitanje čime mladi žele da se bave. Vi ste u stvari to, imali smo taj neki... Neke informacije su bile na početku emisije, pa jedna od stvari koja je u stvari problematičan za celo društvo, samim tim za mlade, pitanje o tome gde bi želeli da rade, šta je to, pozicija koju bi oni želeli. Kad vi toj situaciji dobijete, recimo, sad na pamet pričam, ali ne mogu da budem potpuno siguran, ali recimo dobijemo trećinu ljudi koji nemaju stav o tome, trećinu koja bi radila najradije u državi, a da bi se neko bavio privatnim biznisom koji ima sad 22, 27 godina, kaže na manje od 10% ljudi, mi onda imamo zaista ozbiljan problem. Dakle, šta da radimo sa generalno celim društvom, onda i sa mladima. Jer očigledno možda i u sistemu nismo napravili dobre korake da ljude motivišemo da se bave time što jedino može održati državu, to je dakle na neki način nekim privatnim biznisima, kakvi god oni bili. Znači, kad svi očekuju od države da reši neke probleme, ako nam recimo 6 puta više ima onih koji bi najviše volili da rade u državi, onda se postavlja ozbiljno pitanje ko će zaraditi za tu državu. Vidi, tako ti je u Francuskoj. Većina mladih hoće da radi u javnom sektoru, zato što je stabilan, izvestan i predvidiv. Izvini, nisu svi skloni riziku. U Francuskoj je 1-3 puta više onih koji su skloni riziku, u Americi je 10 puta više. Izvinjam se što prekidam, ali baš jedna lepa vest, vi znate verovatno za to. U jednom slučaju poznam neke ljude iz jedne ekipe koji su osmislili projekat o tim punjačima za mobilne telefone na ja mislim da imaju... Strawberry, ja ne smijem da kažem, ali bit će nagrađen, dobro da ne kažem, gledajte u nedelju kad bude naš rođendan, bit će ispoštovani. U svakom slučaju, da, to je jedan uspešan projekat i oni su se angažovali i napravili su nešto. Ja sam sa druge strane stipendista Fonda za mlade talente i... Mislim da je to, meni u ugovoru piše da treba 5 godina da radim u zemlji. U zemlji, to je jedan pametan način da se zadrže mladi ljudi. Ali, znate kako, takvi potezi
sa stipendijama za mlade talente, ali i sa inkluzijom, u smislu kako konkretno, evo vi ste ljudi stručni u tom pitanju, kako konkretno da damo ideju i podstice mladim ljudima kako da naprave projekat, kako da ga napišu, gde da apliciraju, da se pokrenu, kako da se povežu, da bi se ostvarili, da bi povukli sa sobom i svoju generaciju. Evo, to može da bude pitanje i za političare. Ako političari žele mlade ljude koji su stručni, koje treba možda da im pruže neku vrstu edukacije, da kažemo i tako, ne samo da ih angažuju kao one klince koji će da lepe plakate, da ne znam, tamo organizuju skupove, nego da ih edukuju za nešto koje imaju svoju struku, da im naprave možda neke programe. Je li to moguće? Je li to isto neka ideja? Moguće, pa pogledajte ko stoji iza stranak, iza čitave ove priče, iza toga da se mediji pumpaju javnom, privatnom sektoru sad ovom tematikom. Da recimo vam ministarstva naručuju neku vrstu informacija koje su malo i propagandne, pa je to dobro za medije da prežive. Pogledajte koje je iza izbornih štabova, marketinških kuća, organizacije koje podižu nivo svesti građana i poznavanje izbornog procesa kao što je Đorđev CESID, šta mi na fakultetima radi? To i jeste ta vrsta, znači treba vam neko ko će da analizira političku scenu, vašu političku konkurenciju, da to radi 10 sati dnevno, sve to u redu. Znate šta samo nije u redu? Što ti ne napreduju i što su na ugovornom odnosu. Znači mora da im se obezbedi ipak nekakva... Mora, da vam kažem, i neće to ići ako zaista ova generacija ne artikuliše svoje interese. Politika, i to nije ništa loše, prepoznaje velike brojeve i rezon glasova. Ako je ovo polje rasuto, nije organizovano, ne radi se o ljudima koji su uključeni u proces rada pa odlučuju tu. Tu je najmoćnija generacija između 30 i 60 koja radi. Ona se najviše pita i najviše se interesuje. Ako ovo možete da izolujete, pa vi ćete se udvarati mladim ljudima, gledat ćete ako imate nekog glumca ili estradnu zvezdu na listi, zavestite u stvari, pričati o socijalnim stanovima, o reformi obrazovanja, o projektima samozapošljavanja, samo mi recite, i to je kriterijum za mlade, gde je novac i odakle ćete to uzeti? I pod kojim uslovima? Samo mi to odgovorite. Jer inače ne prepoznajete ponudu. Svi prodaju manje više isto, zato što je manevarski prostor uzak. I sad je vreme da citiram svog omiljenog kolegu Bugarina Krasteva. Znate šta je on rekao za izbore u zemljama poput Srbije i na Balkanu? To smo već pred kraja emisije, hoću da pitam, kad su ljudi već manje više nezainteresovani, ako su nezainteresovani, sad već ne pričamo samo o mladima, jel misliš da je bojkot rešenje? Pa ne, zato što bojkot, mislim da to dovodi do jednog statusa quo. A ne, mislim da se neće niko reći, mladi su nezainteresovani, daj nešto da promeni čovječ. Mislim da niko to neće, da to ne nudi nikakvo rešenje. Đorđe? Dobro, sad pričamo o generalnom političkom aktivizmu, pričamo o izbornom aktivizmu. U izbornom aktivizmu mi imamo dosta visok nivo participacije, dakle to su objektivni pokazatelji, ako uzmemo to što su realne brojke u Srbiji. No sad, ajde da pričamo šta bi bilo rešenje. Ja prosto iz nekog mog ideološkog ugla gledam da bi rešenje očigledno bilo na neki način neka liberalizacija Srbije, neki pokušaj da se ceo sistem menja, da ima previše tih socijalnih zahteva, pa da onda tu mlađi obrazovani dobiju šansu. Sad, vratno će profesor Stojković imati potpuno drugačije mišljenje, čovjek socijaldemokrata, tako da je razumem. Dakle, ali ja prosto mislim da je sistemsko rješenje, ne možete jednu grupu izdvojiti i rešiti njene probleme, u suprotnom imate ozbiljne socijalne probleme sa drugim grupama. Kao što sam rekao, dakle, ako mi rešimo da probleme penzionera imamo probleme sa mladima, ako rešimo probleme samo mladih imamo probleme s penzionerima, znači treba naći neku ravnotežu. Za celokupno. Pa normalno, to je samo tako rešenje. Ali u svakom slučaju bojkotom se ništa neće postići. Ne da se neće postići, nego ne kontraproduktivno. Morate da imate proceduru. Jedino kad bi bilo, ako ne izađe 50%, stvar je neuspela, to ima smisla. A kad nema tog uzusa, nema veze. Ali ovo sa ideologijama ima nešto temeljnije, Đorđe. To je priča o standardima, vrednostima i nivou informisanosti. Zašto građani izlaze na izbore sa manje znanja nego što ulaze u samoposlugu? Jer misle da manje je bitno to. I neka propituju, neka naplate svoj glas i neka nateraju politiku da odgovara na konkretna pitanja ovoga. Tu se vidi, imate neke indikatore, kako se bude vodila poreska politika, gde se bude strateški izdvajalo više ili manje, to je sistem za prepoznavanje. Nemoj da ljudi idu kao kad biste vi potpuno nespremni otišli na predstavu, tako da izađe na biračko mesto. E, to može da bude. Možda šire priča. To što ste rekli, eto, kome bi ja dao svoj glas, šta bi trebao da on da kaže? Ako bih video da neko radi na vrednostima društva, da neko podiže svest i da neko se trudi da usadi nešto što je, kako kažem, dobro i jedan korak bliže
utopiji. Jedan korak bliže utopiji. Razmišljajte, ovo je, inače kažu, mladi ljudi su spremni da stvari gledaju crno-belo, ovo je onaj beli pogled na svet i nadajmo se, ne, jeste, vrlo... Glumac, ali moramo, ja mu, ako je glumac nije... Tako i treba, bez toga, bez ideala nema ni napredka. Ali evo, ja se vama sad zahvaljujem, ali pošto smo bili juče na Fakultetu političkih nauka koji, eto, nama je čist dokaz da su mladi ljudi vrlo angažovani i ono što je meni bilo jako simpatično, da su tamo sada izbori za studentski parlament, definitivno to što se dešava na makroplanu prelilo se na taj mikroplan, 9 izbornih lista, oni se bore, ali su svi rekli manje više ovo što smo mi ovde celu noć pričali, to koliko su zainteresovani, šta im smeta, koliko im neke stvari smetaju, ali ipak se bore za neka svoja prava. Ovim prilogom završavamo, hvala vam što ste bili sa nama večeras, pogledajte ovo i videli ste, dobili ste instant rešenje kako da na izbore idete i verujte mladim ljudima i u taj idealizam koji je večeras Miloš pokazao. Prijatno vam večer. E pa Danijela, izbori su 10. aprila. Učestvuješ? Pa znaš šta, radije bi na ovim učestvovao, pravo da ti kažem, zato što je ovo i moj i tvoj fakultet, Fakultet političkih nauka. I evo, slučajno smo danas došli jer se bavimo ovom pričom o tome da li prvi glas vredi i koliko će mladih ljudi izaći. A naišli smo ovde na izbore za njihovi studentski parlament. I već na ulazu, da, kampanja za studentski parlament. Ajmo da vidimo kako oni sprovode kampanju i šta misle o izborima. Da li mogu da nauče nešto od stranaka ili... Stranke od njih. Kampanju za studentski parlament ovde doživljavaju ozbiljno. A ko će, ako ne studenti političkih nauka, ozbiljno razmišljati i o onim pravim izborima? Svi sa kojima smo razgovarali izaći će na izbore, ali je pitanje da li zaista veruju da njihov glas može nešto da promeni. Činjenica je da će ovako ili onako biti izabrani ti poslanici i doći će do izbora. Samo je pitanje da li ćemo mi svojim glasom da utičemo ili nećemo da utičemo. Moje mišljenje je da je uvek bolje učestvovati i makar dati svoj glas. Pa makar se stvari ne promenile dovoljno koliko mi to želimo, ali makar nisi ostao pasivan i nešto si uradio. Pa može da bude i gore nego što je sad, tako da, ako je šteta, najmanju ruku to. Naša dužnost, a i kad je već prvi put, mislim, sad smo konačno dobili to pravo, želimo da damo, da, iskoristimo. Mislim, svaki glas vredi, tako da zašto ne bismo glasili. Čak ni studenti Fakulteta političkih nauka ili bar većina njih neće svoju političku opciju odabrati zbog nekih velikih tema. Pragmatičnost mladosti ovde je očigledna, ali je pitanje koliko stranke slušaju glas mladih i jesu li spremne da im ponude rešenja za probleme koje oni imaju ili koje će tek imati kad dobiju diplomu. Vidim da su plakati onako i same kampanje okrenute mladima u smislu lica koje se pojavljuju, ali teme koje se zastupaju u kampanji pre svega i nisu baš za mlade. Zato što mi znamo otprilike koje su glavne teme njihovog programa i na osnovu toga, naravno i našem interesovanjem, mi ćemo odlučiti. Oni koriste floskule, koriste generalizaciju da bi, mislim, mlade ljude ćemo zapošljavati, ja mislim da svaka partija se slaže da treba bi mladi ljudi dobio posao i prvu šansu, ali na koji način i da li je to sve, da li to na terenu prati tu njihovu generalizaciju, mislim da ne. Tako da mislim da veoma malo se fokusiraju na konkretne probleme. Trenutno još uvek političari nisu u našoj državi na tom nivou da svoju politiku kroje na osnovu glasa studenata. I za kraj pitanje sa početka. Jesu li izbori...